Deki, kako da te predstavim, kao diplomiranog pravnika ili kao vozača? Pa, kao i jedno i drugo. Da. Ja sam diplomirani pravnik, a sada radim kao vozač kamiona u međunarodnom saobraćaju. Da, ti voziš ovo, u Evropi, to je dosta zanimljiva priča. Pričat ćemo kasnije kako je došlo do toga. E, sad bih volio da, čisto da nam kažeš ukratko tvoj neki taj put, kako je tekao od početka pa do ovog trenutka. Recimo, ti si odavde iz Paraćina, ali tako? Ja sam rođen u Paraćinu, živao sam do sad u Paraćinu. Uh-huh. Znači, završio sam srednju školu u Paraćinu. 2005-2006 sam počeo da radim u Ministarstvu unutrašnjih poslova, radio do ove godine. Napustio sam službu i odlučio da vozim kamion. Umeđu vremenu sam diplomirao prava. Da, to je zanimljivo. Radio si u struci, ali tako? Radio sam jedno vreme kao diplomirani pravnik, ali zbog nekih pravno-tehničkih problema napredovanje u službi mi je bilo otežano i odlučio sam da je vreme, zbog ove situacije, ekonomske uopšte situacije i političke situacije u zemlji, da je vreme da se promeni pozorište i da se krene negde na zapad, gde će valjda biti bolje. A kako stvari stoje, izvini što ti upadam u reč, kako stvari stoje sa ovog aspekta što sam sada video za ovih par meseci koliko sam u kamionu, jeste bolje. Jel možemo da kažemo da nama ovde ne trebaju školovani ljudi, diplomirani pravnici, na neki način se dolazimo do tog zaključka? Nama nikad više nisu trebali školovani ljudi ovde, ali nikad više nemaju prostor da svoju školu pokažu. Zašto? Nećemo o tome. Da. Dobro, ti si se bavio i karateom, ovim borilačkim sportom, ninđicom. Od osnovne škole sam trenirao karate, majstorirao sam ga sa 17 godina. Majstorsko zvanje u karateu sam dobio od Vladimira Jorge. Ninđucom se bavim od 2000. godine. To je već 21 godina. Držim četvrti dan ninđucua. U međuvremenu, tokom svoje karijere u službi, počeo sam da se bavim praktičnim streljaštvom. Čisto da bi mogao da budem, da dam što više službi, da dam što više od sebe, da uložim pre svega u sebe, u svoju veštinu, u svoje znanje, kako bi što bolje radio svoj posao koji sam radio ovde. Da. Ti si tu dosta dugo radio, napredovao si do nekle u službi, ili tako, verovatno si krenuo od ono? Pa, napredovao sam do nekle. Do nekle nije moglo i da dalje. Se pojavljivali razni problemi, da tako kažemo. Znači, nikad nisam kažnjavan, imam besprekoran dosije u policiji. Da. Ali, tu smo gde smo. Ti si u braku, tako, imaš da, imam čerku. Suprugu, imam čerku od 16 godina. Supruga ima svoju knjigovodstvenu agenciju, ćerka je u srednjoj školi, druga godina srednje škole. Uči da bude hemijski tehničar. Ali šta je usledilo da odlučiš baš da odeš u međunarodnu špediciju? Pa, to je malo, kad god me tako nešto pitaju, odgovaram sa jednom simpatičnom pričom. Znači, ja znam neke stvari da radim u životu jako dobro. Znam borilačke veštine, znam da koristim vatreno oružje, poznajem, ja bar mislim, jako dobro pravo i znam da vozim. Prve dve stvari su svugde zabranjene, sem ako se ne radi u državnim institucijama. Pravnika u inostranstvu ima dovoljno svojih, tako da ne žele naše da uvoze, tako da mi je ostalo jedino to što još znam da vozim. Pa sam se odlučio da iskoristim to svoje znanje i da krenem u međunarodnu špediciju. Posle nekih situacija koje sam imao, obratio sam se jednom prijatelju koji radi takođe u međunarodnoj špediciji da me posavetuje šta, kako i gde. On me uputio, rekao mi je, javi se Vasiliju iz Frigo brigade, on će ti pomoći oko svega što ti treba da odeš. To sam i učinio. Obratio sam se tebi, Vaso. Stvarno, pomogao si mi maksimalno u svemu. Pokazao si mi sve što treba da, uputio si me svugde gde treba da idem, vodio si me sve gde treba da se završi, šta treba da se završi i eto sad sam tu gde jesam. Da. Zgovarao si mi sigurno i sa porodicom? Naravno, znači to je bila odluka koju smo
porodica i ja doneli zajedno. Nikako nisam želeo da ta odluka bude samo moja. Jer opet, to je neki put koji mora da prati cela porodica. Pa u dogovoru sa suprugom i sa ćerkom smo odlučili da ja prvi krenem preko, a onda u nekom periodu da me prati supruga sa ćerkom. To znači da ćete vi, cela porodica, preselit ćete se, ili tako? Nadam se i to je neki naš plan da posle nekog vremena, što pre to bolje naravno, svi zajedno živimo negde u zapadnoj Evropi. Jasno, jasno. Ok, reci mi kako izgledao početak posla, ti sad je to bilo, da kažemo, do nekada novo za tebe, kako si ti uklopio tamo? Pa početak posla je bio simpatičan. Pre svega što ja imam dozvolu za upravljanje kamionom i šleperom još od 98. odnosno 2001. godine, ali kamion iskreno vozio nisam jako dugo. Znači, u vojsci sam, služio sam vojsku u gardijskoj brigadi i dodatni vest pored garde mi je bio i vozač. Kao dodatni vest, to je polaganje čisto za vožnju bilo i u par navrata sam imao prilike da vozim kamion. Tako da, posle toga u službi sam vozio maricu, vozio sam razne vozila tog tipa, ali kamion nisam. Bilo je teško. Da. I simpatično u isto vreme. Znači, ali ti si se brzo uklopio, koliko ja mogu da... Pa, sam posao po sebi nije težak. Uh-huh. Jako je zanimljiv, dinamičan. Putuje se, naravno, puno, što ja volim. Imam priliku tu da obiđem mnoge zemlje, da stanem, kad pravim pauzu mogu da prošetam, da odem do gradova koje nikad ne bih obišao u nekoj drugoj situaciji. Šta ti je bilo najinteresantnije od gradova? Šta ti se onako dopalo, onako... Ne znam. Što si imao prilike za... Erfurt je prelep. Aha. Belinzona u Švajcarskoj je mesto gde volim da napravim pauzu. Ako je moguće vikend pauzu, to je idealno. Znači, to su neka mesta na koje su mene ostavili jako lep utisak. A opet s neke druge strane, to su neka manja mesta koja nisu turistima tako zanimljiva da, to je turističkim agencijama. Turistima jesu zanimljiva, ali turističkim agencijama nisu zanimljiva da tamo vode ljude. I na taj način su ljudi uskraćeni da upoznaju ta jako lepa mesta, jako mesta sa nekom tvrđavama, zamkovima, koji su prelepi da se obiđu, da se vide, ali jednostavno nisu dovoljno popularna da bi se tamo išlo organizovano. Bar ne odavde. Tako da smo mi odavde ograničeni na Rim, Padovu, ta neka mondenska mesta, a zanemarujemo i propuštamo neke delove tih zapadnih zemalja koji su mnogo lepši od onoga što nam se pruža kao turistima i koje možemo videti. Evo, na jedan način je i ovaj, gde staneš, odeš, prošetaš, vidiš kako ljudi stvarno žive, kakav je njihov pravi mentalitet i kako živi ta jedna zemlja. Znači, to nije sve ono što se nama servira na televiziji, to je mnogo dublje, mnogo drugačije, mnogo lepše. Znači, ljudi su izuzetno prijatni, ljudi su, pa kako da kažem, nekako najprostije, ono što smo mi nekad bili. Da, nažalost. Ono što na mene ostavilo najveći utisak, i što volim svima da pričam koji žele da čuju o tome, je ta činjenica da u Češkoj, u Nemačkoj, u Švajcarskoj, deca su deca. Znači, deca se raduju nekim jednostavnim stvarima, žive onako kao što smo mi živjeli. Naše generacije družili se, vozili bicikle, vozili skejtove, nisu jurili da postanu odrasli. Jednostavno su uživali u tome što su deca. To tamo još uvek postoji. Znači, tamo je dete, dete. Nisu otuđeni kao što mnogi žele da predstave, da su ljudi koji žive u inostranstvu, da su otuđeni jedni od drugih. Druže se. Stao sam jednom prilikom na parking blizu jednog manjeg mesta. Prošeto, imaju fenomenalno jezero, ne mogu da se setim kako se mesto zove, da bih uveče video da se druže u restoranu kao što se i mi družimo. Znači, nisu to neki vanzemaljci.
Znači, nije to, ne znam, nija nešto što je da oni su hladni, da oni nemaju prijatelja, da oni ne izlaze nigde. Ne, oni pričaju, sede za stolom i pričaju, druže se, sede sa čašom nekog vina ispred lokala. Kao i mi vrlo ovdje. Spontano vrlo spontano i prirodno. Ljudi ti požele dobar dan, iako su te prvi put videli u svom mestu. Normalno ne pričamo o velikim gradovima, o centrima velikih gradova, pričamo o manjim mestima, pričamo o predgrađima. Čovjek, žena, dete, prođu pored tebe i požele ti dobar dan na svom jeziku. Prvi put te vide, verovatno i poslednji put. Redko će se desiti da ću ponovo praviti pauzu tu ili ću imati utovar ili istovar u tom mestu i priliku da prošetam. Isto što situacija koja mi se desila, koja mi na mene ostavila izuzetno veliki utisak, je da sam imao problem da zatvorim vrata od prikolice. Desi se. Ne znam, ni ja, i sad mi nije jasno za kako se to desilo da ne mogu jednu bravu da zatvorim, da je čovjek koji je došao u Lidl, da pazari, došao je skuterom, parkirao na parkingu u Nemačkoj, parkirao na parkingu ispred prodavnice i prišao mi i pitao, imaš problem na Nemačku. Slabo govorim nemački, probao sam, odgovorio sam mu najbolje što znam i on mi je, dovoljno je bilo samo da pritisne vrata još malo više nego što sam ja sam mogao i vrata su se zatvorila. Zahvalio sam mu se, on se najnormalnije osmehnuo, nema problema, otišao, završio svoj posao, seo na skuter i otišao. Da, pomože ljudi. Gest koji sam po sebi nije ništa posebno, ali nešto što se retko viđa, barem nažalost kod nas. Da li si imao podršku kolega u startu? Da, to sam zaboravio da spomenem, to je jako bitna stvar, kolektiv je fenomenalan. Kako sam kolektiv u firmi, tako i uopšte vozači. Znači, na parkingu smo svi isti, bez obzira ko odakle dolazi, koji jezik priča. Uvijek se nađe zajednički jezik, neko zna engleski, neko govori sličnim jezikom kao što i mi govorimo. Kome treba pomoć? Ljudi priđu da ti pomogu. Znači, imao sam istu situaciju gde mi je trebala pomoć da uspem da parkiram kamion na jedno parking mesto, isticalo mi je vreme za vožnju, isticalo mi je radno vreme, isticalo mi je sve živo, kazne su jako velike kad se probije to vreme. Pronašao sam mesto, ali je bilo jako usko. Dvojica kolega, nisam ih pozvao, nisam ih poznavao, izašli su iz svojih kamiona koji su bili parkirani okolo i pomogli mi. Prošao sam vrlo blizu jedne i druge prikolice između i parkirao sam. Bez njihove pomoći to ne bih mogao. Znači, ljudi su mahnuli, ok, to sve u redu, važi, vidimo se, otišli su, vratili su svoja vozila, nikad ih više nisam video. Da. Staneš na parking, pričaš s ljudima, najnormalnije, kao da se znate ceo život. Spremni su da podele s tobom i dobro i loše. Da ne pričam za ljude u firmi koji su tu, koga god da sam pozvao da imam problem, da mi treba savjet kako da priđem nekoj firmi, gde je utovar, gde je istovar u tom gradu, kojim putem da dođem do toga, svi su vrlo rado pomagali, svi su pričali svoje iskustva i davali savjete kako, gde su oni imali problema, meni su pričali kako da izbegnem te neke situacije, da ne prođem tom ulicom jer je uska, možeš s druge strane da priđeš. Znači, kolektiv sam, uopšte, poziv vozača mi deluje malo i specifično odnosno na neke druge pozive, a gde ljudi nemaju predrasude. Naravno, postoje izuzeci koje ne trebamo uzimati za pravilo, koji su sami za sebe i sebi dovoljni, o kojima ne želim ni da pričam, ali većinom svi su voljni da pomognu, da pruže pomoć, da se nađu tu kad ti treba pomoć, samo da s tobom podele sve. Sada si tu u Paraćinu na odmoru, si ili tako? Da, tu sam došao na odmor, malo da provedem vreme sa svojom porodicom i prijateljima, pa se za vikend vraćam ponovo u kamion. Nastavljam dalje u nove avanture. Iskreno, jedva čekam i da se vratim u kamion, ali jedva čekam ponovo da vidim porodicu, tako da je to neka izmešana su osjećanja. Pomeš, da. Ja, jako čudan miks. Koliko mi nedostaju moji, toliko mi već nedostaje i vožnja i kamioni. Dobro. Hvala ti na ovom razgovoru. Ja ti pre svega želim da što pre spojiš sa porodicom, da živite ponovo zajedno i želim ti puno uspeha u poslu. Hvala puno.